Pozdrav svim ljubiteljima šaha. Ovom prilikom ćemo pogledati jednu interesantnu kraću turnirsku partiju koja je odigrana nedavno, dakle početkom godine na velikom otvorenom turniru u Švedskoj. Turnir je osvojio i pobednik ove dakle partije, Maksim Rothstein, izuzetno talentovani velemajstor iz Izraela koji je uspio da probije u međuvremenu i granicu 2700 rating poena. Njegov rival u partiji je talentovani dečak, mladić iz Nemačke, Aleksandar Dončenko. Dakle, jasno vidimo po imenu da je, tako kažemo, sovjetskog porekla, ali je formiran igrački i kao dečak u Nemačkoj gde je i rođen. Partija je interesantna, pre svega zbog toga što je odigrano nekarakteristično otvaranje. Možemo reći da su oba igrača igrala praktično od prvog poteza, što može biti inspirativno za veliki broj amatera koji ne žele da se zamaraju previše učenjem teorije, a ovo je dakle dokaz da se može igrati na jako visokom nivou gotovo od prvog poteza iz glave. Posle poteza G3 usledi potez C5, dakle oba igrača povlače interesantne poteze za koje ne možemo u stvari naslutiti da li u stvari žele da postignu određenu strukturu sobstvenih figura ili u stvari žele da izbjegnu određenu varijantu protivnika. Ne znam u stvari šta ko od njih želi da postigne ili da izbjegne. Posle rokade belog jasno je da on odugovlači, dakle vidimo da ne povlači poteze C4 ili D4, želeći očigledno da isprovocira crnog na određene korake, da određeno definisanje sobstvene pešačke strukture, da tek onda zaigra ovim pešacima. Naravno, na ovom mestu je nastavio isto tako nekonvencionalno Dončenko. On je povukao potez E5, koji je veoma, veoma interesantan. Ali recimo da je povukao potez D5, odmah bi dakle mogao da usledi D4, posle E6 i C4 imali bi u stvari jednu od bazičnih pozicija katalonskog otvaranja. Ali, dakle, obi igrača su nastavili interesantno, dakle, Dončenko igra E5 i sada sledi E4 belog. Veoma, veoma nekarakteristična pozicija. Naravno, sada je moglo slediti D6 sa sledećim G6 ili recimo fianchettom crnog kraljevog lovca i onda bi imali poziciju koja bi, bar sa aspekta strukture crnog igrača, izgledala kao kraljevo indijska pozicija. Ali nastavlja isto tako interesantno crni. Uzima pešaka na polju E4. Mogao je odmah sada i beli uzvratiti uzimanjem na polju E5 i posle razmene figura na E5 i uzimanje na E4, imali bi interesantnu poziciju, recimo posle prirodnog D7, D5 i vraćanja lovca na polje G2, beli bi imao neznatnu prednost pre svega zbog toga što je već uspeo da rokira. Ali posle uzimanja pešaka na polju E4 i Rothstein nastavlja veoma interesantno potezom top E1. Sad je usledila izvesna greška crnog. Povukao je potez D5, naravno sa željom da učvrsti svog jakog skakača na polju E4, što deluje razumno, ali to je dovelo do određenih problema, do opterećenja njegovih figura. Povratak skakača na polje F6 posle, dakle, uzimanja nazad pešaka na polju E5 i recimo lovac E7 sa spremanjem rokade činilo se sasvim, sasvim dobrim za crnog. Ali, dakle, usledilo je D5, što daje u stvari povoda belom da konačno pokrene jednog od svoja dva centralna pešaka koja nije pokrenuo. Sada sledi naravno C4, jak udar na pešaka na polju D5 koji u stvari štiti važnog skakača koji se nalazi na polju E4. Usledilo je lovac E6 što je praktično iznuđeno rešenje kako bi se zadržao skakač na polju E4 i mogla već uslediti razmena pešaka na polju D5 uz razmenu i na polju E5 uz, dakle, sjajan potez D4 koji bi u stvari uslovio do toga da dođe do povoljne razmjene na polju E4. Dakle, masovna redukcija materijala koja bi u suštini dovela do toga da beli zadrži izvesnu prednost zbog sjajnog pritiska po otvorenoj E liniji, zbog činjenice da crni teško može da razbrsi figura, da pritom brzo i rokira. Ali, nije se odlučio za ovako uzimanje Rothstein, već razvija kraljicu na polje A4 postiže jedno vezivanje koje na prvi pogled ne izgleda sada u ovom trenutku toliko važno, toliko značajno, ali će se pokazati da dalje opterećenje crnih figura postiže na taj način da one ne mogu imati toliko paralelnih uloga i u suštini će pod najvećim opterećenjem biti lovac koji se sada nalazi na polju E6.
Sledio je, nažalost, slab potez na ovom mestu crnog. Bilo je, naime, gotovo iznuđeno kraljica D7, dakle prekidanje linije ovog vezivanja, posle razmene pešaka na polju D5. Beli bi mogao da nastavi veoma interesantno i jako sa top uzima na E4, dajući topa za dve lake figure pešaka, što bi u suštini dovelo do sasvim dobre igre za oba igrača. Recimo, posle tempo poteza F7, F5, kraljica C4, crni bi imao sasvim jake prodore dalje pešacima, što bi dovelo do toga da beli pre pogled ima dovoljnu kompenzaciju, čak i materijalnu prednost u određenom broju lake figure pešaka za topa, ali je ova pozicija koju je izuzetno teško igrati belim figurama zbog manjka manevarskog prostora i zbog toga što crni pešaci praktično kontrolišu čitav centar. Dakle, kraljica D7 se činilo kao sasvim logično rešenje, ali usledio je potez lovac D6, koji takođe izgleda logično, ali jeste greška. Logično pre svega zbog toga što omogućava brzu rokadu, ali vidjet ćemo da to neće ni uslediti, odnosno da se neće previše na ovaj način okoristiti crni. Bilo je neophodno razbrsiti figuri i prekinuti liniju vezivanja. Sada beli uzima na D5, dolazi do razmena pešaka i top uzima na E4. Dakle, služi se upravo ovim motivom koji smo naznačili, dakle davanjem topa za dve lake figure, što je sasvim dobro. Ali očigledno na ovom mestu povuku izuzetno jak potez crni. Naime, povuku je potez B5, koji je belog zaista zahtevao veliku preciznost. Naime, rutinsko uzimanje na E4 bi bilo izuzetno dobro za belog, zbog toga što mirno uvodi u igru preostale figure i ima ipak značajnu prednost. Ali B5 je izuzetno jak tempo potez, zbog toga što su sada, kao što vidimo, oduzeta sva polja za belu kraljicu po četvrtom redu, ona mora nekako zadržati kontakt sa topom i očigledno je to bila ideja crnog, da primora belu kraljicu da dođe do polja C2, praktično jedino polje sa kojeg može štititi svog lovca. Ali sad u stvari sledi, dakle to bi bila neki ovakav scenariju, ali onda bi crni imao jak tempo potez kakač B4, praktično ovo uzimanje bi bilo iznuđeno jer top u svakom slučaju visi, pa je onda ispravno bar da uzme kakač na polju B4, ali crni ima, dakle, sjajnu igru i zbog odličnih lovaca u centru. Ali, usledilo je očigledno neprijatno iznenađenje na ovom mestu za crnog, jer beli ne uzmiče kraljicom na polje C2, već mirno uzima pešaka na polju B5 i sledi poenta, dakle, posle uzimanja topa na polju E4, sledi mirno kraljica A4, dakle, insistiranje na ovom vezivanju uz napad na nebranjenu figuru. I sad se u stvari vidi koliko je ovaj skakač ranjiv i koliko različitih vezivanja u stvari može da postigne beli, a koliko je lovac na polju E4 u stvari izuzetno opterećen. Problem je sada za crnog što ne može odstupiti nigde ovim lovcem na koristan način. Recimo, lovac D5 normalno odmah uleće u problem poteza skakač C3 i sa padom lovca pada i skakač na polju C6. Takođe, naravno, F5 sa idejom da se na ovaj način učvrsti lovac nikako nije dobro, jer sledi naravno D3 i opet praktično ista situacija. I onda kada je već jasno da ovaj lovac nema perspektivu, crni ispravno odlučuje da ga da za skakača na polju F3, lovac uzima na F3, ali sada u stvari vidimo koliko je skakač uhvaćen u unakrsnoj vatri, koliko ga se uopšte više ne može braniti, a crni izuzetno puno kasni sa rokadom. Sada je rokirao, naravno pada skakač na polju C6 i sada beli ima samo još problem kako da uvede u igru ove svoje dve preostale lake figure i topa i u suštini ima potpuno dobijenu poziciju. Top C8, D3, dakle otvara se put i crnopoljcu, lovac E7, lovac B5, naravno ideja je u preusmerenju lovca na mnogo bolju dijagonalu, pokušava trikovima da se posluži crni, ali na ovaj način ništa ne postiže, jer ovim sjajnim, da kažemo, parom koji čini u centru beli pešak i lovac, on beli uspeva da pregradi linije po kojima dejstvuju teške figure crnog. E4, ovo je već igra na trikove, na koje naravno neće nasesti nikako beli. Naravno, ovo uzimanje je bilo tragično loše, jer kraljica se odmah jako uključuje u igru, a i
postiže se ranjivost belog lovca, zbog toga što, kao što vidimo, top bi mogao uzeti kraljicu, ukoliko uzme, onda je ovakav jedan atak izuzetno opasan i može čak doći do večitog šaha i do pada, naravno, figure. Problem je, naravno, veoma lako u ovom trenutku rešio Rothstein, dakle, posle poteza je 4, skakač c3, dakle, miran potez, ignoriše pešaka na polju e4, crni uzima na d3, lovac e3 i sada će praktično grupisati svoje figure beli u cilju uništenja crnog prolaznog d pešaka. Dakle, to jeste adut crnog, ali on ne može mnogo postići. Lovac c5, dakle, ideja je da se eliminiše jedna bela figura i podstakne napredovanje ovog pešaka, ali naravno posle poteza top d1 jasno je da je pešak osuđen na pad. d2 je iznuđeno i skakač e4 praktično označava smrtnu presudu ovom pešaku. Top e5, napad na skakača koji nije branjen, ali ne, bez značaja zbog toga što odgovara jačom pretnjom, dakle tempom napada na crnu kraljicu. Beli kraljica se povlači na, u suštini, veoma interesantno mesto polja A8, ali sa pritiskom na skakača, mirno ovaj problem rešava beli. Top D8 i posle razmene para topova na polju D8 sledi završni potez u partiji, kojim u suštini, dakle, postiže sve što želi da postigne u ovoj poziciji beli. Ušvrćuje svoj skakač, naravno skakač planira da dođe na polje D6, potpuno otupljujući dejstvo kraljice na polje, sa polja D8 i onda bi pod jakim udarom bio F7 pešak, što je praktično u ovoj situaciji ravno padu, jer bi to bio izuzetno jak dvostruki udar od kojeg nema jake odbrane. Veoma efektna pobeda Maksima Rothsteina, ukupnog pobednika ovog jakog turnira, a sve ukupno partija veoma interesantna, igrana veoma nekonvencionalno, dakle, onako da kažemo, cugeraški nalik na partije koje vole da igraju jaki amateri, koji ne vole da izučavaju previše šahovske teorije. Nadam se da vam se ova partija dopala, da ste se malo razonodili i sve vas srdačno pozdravljam.